Ove godine održavaju se 32. po redu tešnjarske večeri u Valjevu. U periodu od 3. do 11. avgusta na nekoliko lokacija održat će se više tradicionalnih, ali i novih programa karakterističnih za ovu manifestaciju. Na platovu ispred Centra za kulturu imat ćemo 5 koncerata, na letnjoj pozornici 4, imat ćemo u bašti Doma vojske 7 dečjih predstava i 5 programa večernjih u 23 sata. Sve ustanove kulture su takođe uzele učešće sa određenim programima, da li se radi o izložbama, kulturnim i književnim večerima ili nekim drugim programima. Takođe tu je i gradski trg na kome će biti organizovan tradicionalni maskembal tešnjarski. U Stop Shopu ćemo ove godine po prvi put imati trku beba koju smo premestili sa trga Vojvode, sa trga Desanke Maksimović, i imat ćemo zatvaranje ulice Karađorđeve, znači korzo, vraćamo vremensku kapiju uz pomoć Doma kulture Izvor i još nekoliko pratećih lokacija kao što su park na Pećini, ali o njima već možete pročitati sve i u programu koji ste dobili. Kad se radi o saobraćaju, kad sam već pomenuo, dakle, tradicionalno će ulica Virčaninova kod kafića Sarač biti zatvorena za saobraćaj u periodu 20 do 02 sata. Samim tim, to znači da će radno vreme za vreme trajanja, dakle, čitave manifestacije, biti od 20 do 02 sata. Ulice Grbovićeva i Kneza Jovice će biti jednosmerna iz plavca ulice Hadži Rumivome i na njoj će biti tradicionalno stavljene zapreke u vidu žardinjera, dok će kod kafića Sarač biti komunalna policija koja će dežurati. Ono što hoću takođe da kažem našim sugrađanima jeste da će za ova tri velika od 5 koncerata velika koji se dešavaju na platovu Centra za kulturu biti ulica zatvorena Vuka Karadžića od pošte do restorana Rim, dakle zatvorena 3. uveče, ali samo u tom periodu od 21 do 23 dok traju ti koncerti, dakle petak 3. dok je koncert Amadeusa, subota 4. dok je koncert Harisa Džinovića i u ponedeljak je koncert Jelene Roske. Kad se radi o budžetu, kad već govorim na samom početku, da ne bi možda ponovo govorio, on je 7 miliona 450 hiljada dinara, od čega 7 miliona je odvojio grad Valjevo, 450 hiljada dinara su obezbedili donatori, od kojih se, kao što su neki tradicionalno unazad decenijama, pre svega mislim na pivaru, Bosis, Gate i kompaniju Dunav, posebno zahvaljujemo. Ove godine poradilo se i na vizualnom identitetu manifestacije i same Tešnjarske ulice. Verujem da ste svi primetili umetnički plakat koji je već objavljen pre 2 meseca za čitav vizualni identitet ove manifestacije kao i prethodnih godina. Zaslušan je naš sugrađan dizajner iz Valjeva, gospodin Dušan Arsenić. Takođe važna informacija da će ove godine izvaći 2 broja Tešnjarskog glasonoše, jedan 6. avgusta, drugi po završetku 13. avgusta, i da je urednik ove redakcije Živorad Janković. Mi smo sa udruženjem Stari grad imali nekoliko sastanaka koje je novoformirano jedno udruženje i već od nekih od tih zaključaka koje smo imali sa njima su urodili plodom. Umeđu vremenu je istrušena ta kuća čuvena koja je bila sama pred rušenjem pored mesne zajednice. Na kući Pirgića koja se nalazi u gornjem delu Tešnjara uradit ćemo jedan meš platnu koji ćemo zakloniti tokom čitave godine da to ne izgleda onako staro i oronulo kako izgleda. Verujem da ćete već posle 12 moći da pređete u Tešnjar i da slikate da više ovog drveta koje nam je raslo tamo u divinoj staroj robnoj kući nema, da smo sa vidrakom uz veliku pomoć obezbedili posebno čišćenje i poseban način održavanja higijene, pre svega u Tešnjaru i Knez Miloševoj ulici. Kad smo pominjali radno vreme, ostajem obavezu da kažem da će radno vreme muzeja, Muselimovog konaka, Moderne galerije i Trnavca biti svake večeri do 22 sata za vreme trajanja tešnjarskih večeri. Raznolikost programa ponekad ne ide na ruku same manifestacije jer često dolazi do poklapanja u programskoj šemi.
Ovo je nešto na što treba obratiti pažnju po rečima Miloša Smiljanića, umetničkog direktora festivala. Pričali smo i prošle godine o Valjevskom kulturnom letu koje je trebalo da zaživi, pa nije zaživelo. Ja i dalje mislim da bi se trebalo vezati na jedan ili dva programa tokom tešnjarskih večeri, znači da imamo veliku scenu i da imamo ovaj scenu u Domu vojske, ali znate kako, i mnogi umetnici hoće da se pojave baš u to vreme. Nekako, mislim da u onom trenutku kad Valjevsko kulturno leto bude zaživelo u pravom sjaju, da će onda prosto svi i hteti da svi umetnički programi, izložbe, književne večeri i ti neki manji programi uđu u Valjevsko kulturno leto, a da se tešnjarske večeri svedu na te koncerte. Ja sam prvi zagovornik, prošle godine sam pričao o tome. Mislim da je to tema o kojoj mi treba da ustanove kulture zajednički da sednu i da malo porazmisle i već početkom godine da izađemo sa nekim jasnim stavom i budžetski i sve ostalo da rasteretimo tešnjarske večeri, da prosto ljudi tešnjarske večeri najviše doživljavaju kroz te velike koncerte na velikoj sceni. Svečano otvaranje manifestacije prethodit će nastupu Amadeus benda u petak 3. avgusta, a za otvaranje manifestacije bit će zaduženi gradonačelnik dr. Slobodan Gvozdenović i najmlađi doktor nauka Valjevske bolnice dr. Dušan Ružičić.